Okay. Da li si svjesna da za 100 života nećeš imati onakvu priliku kao što je Mišel Gvozdenović? Pa, da li sam svjesna ili nisam, opet... ja nisam bila toliko neiskrena u tom odnosu. Tako da ni ne, tako da ovaj ni ne razmišljam uopšte. Pomo si jebola. Ja, njoj je to kao dobar dan. Ovaj, da. Imala intimne odnose sa čovjekom sa kojim nije bila iskrena. A dobro, i ti sa oženjenim. Nebitno, u stvari ne, neće se nastavljam sa njom. U suštini, opet, ja sam izabrala svoj izbor, da li je to dobro ili nije. To je opet moja stvar. To. Znači, neiskreno si jebala u hotelu. Neiskreno si ti. Znači, svesna si. Ovaj, ba ne, neka, ne, nisam ja rekla, mislim da ja sad pričam svesna sam, jer to opet... ne znam nikako bi objasnila iskreno. Ja mislim kad se budu posuđali da će Mina da kaže, eto, izgubila sam Mišela koji je dobar dački. Neće, zato što ja ona ne voli to. Ona ne voli. Ja da će. Ona ne voli da se neko ophodi. Tako, ona se loži na to. Mislim da će se pokajati. Neće, bre, ti normalno. Ko, ja ne znam samo ko to ne voli. Da je neko dobro prema tebi. Ima, bre, pa ima, bre! Samo raskinula istorima, neka mnogo si dobra. Jedan dan, etitra, nemate više. Ne do Bog da si jedan dan izvađa. Idemo dalje. Pitanje za Boru. Zašto nisi pitao Jelenu Pešić? Ko je ta devojka koja je bila sa carem? Pošto kaže da zna, a jasno je da je aludirala na Milicu, jer je pominjala Novi Sad. Ako ti Jelena drugarica, treba da te ispoštuje i da ne optužuje Milicu za nešto ako nije sigurno u to. E, ovako. Ja sam Darku Tanasjeviću celu noć tražio mikrofon, nije mi dao, nije mogao i razumem ga, nije mogao. I rekao, ako se ukaže prilika, daću ti. Znači, tražio sam mu od, znači, sad ću ti kažem koliko je bilo sati. Posle matora, znači, prvo, od 12 do... 5 sati sam utražio mikrofon, znači 5 sati nisam ga dobio, nisam teo da se guram, da nešto bude. Sad tu, kada je ona rekla imamo drugare iz Novog Sada, svi su se okrenuli... Ja sam ti odmah reći da je ispravak netočnog navoda, nije rekla djevojka iz Novog Sada, nego imamo zajedničke drugare iz Novog Sada. Ja stvarno znam dosta momaka. Da, ali Šobička je rekla svime da me jasno bi se rekla Novi Sad i nasmijala se. Tako da je na Milicu aludila. Da, rekla je sve, ti je rekla, da. Šobička je to odgovorila. Ovde... A šta će tebi mikrofon? Molim? Šta će ti mikrofon, ti začuješ pa čuješ? Ba zato što sam, evo, ovako je, znači stvarno... Čekajte, ljudi! Ovako je bilo sve. Kada su imali nastupe, njih petoro pre mene, ja sam bio šesti. Darko je, prvo su oni pričali i onda su se na mikrofon obratili Matora i Jovana koji je bio pre mene, car, ne znam ko je sve to peo, njih petoro je bilo. Ja sam to čekao tako isto, pustio sam prvo žiri, ako se sećate, rekao sam, evo kad budem, ja budem pričao, ja ću da se obratim vama. Onda smo otišli na reklame. Da, otišli na reklame i ja kažem, Dare, mikrofon, molim te. On je rekao, ne može, ne može, kaže, razumeš, i onda je rekao, prvo sam mislio da on... Molio. Ja ga molio, znači celo veče. Mislim da Jelena... Evo, ja sam to htio da kažem. Možete da očutite? Kako se zove ona? Kristina? Meni je to super što ona zna, i to zna i Nataša, zna i koliko više ljudi mi rekao koji su bliski meni da će... Ona će to meni da kaže kogoda je u pitanju, ali mislim da... Da je malo car tu ispao, nije ispao fair u poslednje vreme, vidi koliko se tu baca priča na nju, da cijela kuća ovde misli da je ona. Neće, treba da kaže i da je ona i da nije ona. Ako jeste, da se zna, ako nije, da se zna. Zbog mene, jer da je... Nije Milica i to nije Milica i rekao sam Bori i zna ona dobro da nije i znam ja da nije. Nepotrebno je bilo da uopće za te prepiske da spomene, meni je bilo iskreno neugodno kad je to rekla, ja ne bi nikad... Ako sam se setila, ja sam rekao. Ali ja bi se, evo... Ja sam neiskren što se tiče ti ljudi. Ja se nisam setila. Evo, ja da kažem odmah. Pričaj o poziv. Ne, evo da kažem ja. Ljudi koji su bliski sa mnom i ovde i napolje, na primjer da se ispostavi da je to Milica, ja njoj verujem da nije. Ja ću se smrtno na te ljude naljutiti da su znali, da su mi čutali njena cara, eto, da to bude Mina, da čuti, da na primjer da zna Jelena Pešić, Matora, da lupa, da zna Čorba. Da Dragađa ima pravo koč. Molim?
da nagađa, ima pravo kuhoć. Da oni to 100% znaju. Aleks, koja je isto stalno super, da, eto, ona, ja sam njoj najviše zamerio i vređio sam je onda ono, i krivo mi je bilo, nikad je nisam uvredio, i duša je bolala kad sam je uvredio, bilo šta da sam je rekao, kad je ona rekla, on je meni rekao to, što trebala si meni, kažeš da je to, na primjer, rekao, on meni nije dužan da kaže, ali ljudi s koji kažu da su meni ovdje drugari po, i da su sa mnom bliski, trebaju meni to prvo da kažu, da će pa, da kažu... Pa čuo bi valjda od nekog do sad. Molim, ja nisam... A da je to istina. Pa evo ovdje svi, evo nek digne ruku ovdje, iskreno, evo ja vas sad pitam, evo, da ne, ko od vas ne misli da je to nije Milica? Ajde, nek digne ruku, ajde da vidimo. Ko ne misli? Sad. Ko ne misli da nije? O tome, Milane, ja uopšte ja ne razmišljam o tome, ali znate da mi je Jelena rekla, dojci večeras, pominjao Novi Sad da je aludirao na nju. Pa ne. Milane, čim je Jelena pominjala to Bori, a pre toga je car pominjao Novi Sad i sve to dopisivanje, zna se da je aludirao na nju. Da je aludirala ona na nju. Ja za Milicu, evo sad, ovog momenta, da nismo spavali, možete me izvesti na poligraf. Evo, ne znam, evo, produkcija nek mi da džaba poligraf za Milicu, evo, da izađem. Može i platiti. Imao si danas priliku da kažeš koja je to devojka i da spasiš Milicu. Da si radim zadnjih 10 dana haos, ovdje nije mi dosta haosa. Ja mislim da to neka devojka za koju nikad niko ne bi rekao kao što je rečeno. Pa ne, evo, kažu Milan da je rekao drveta, da je to devojka koja već, da si rekao da je to, neću pravim probleme, da je to već devojka koja ima već dosta haosa ovdje. Problema. Znači sad ovdje, evo, koje ovdje devojke imaju probleme? Milica, ko nema? Ajde, reci mi, ko nema? Milica jedina u vezi. I Maja Mariković. Da, njih dve imaju najviše problema. Ja nisam u vezi. Njih dve imaju najviše problema. Ja nisam u vezi. Da nisam rekao u stilu, ta djevojka ima i previše problema, nego ne želim... Pita ko ima probleme u vezi. Ne želim ni sebi, ni toj djevojci probleme zadnjih 10... Koliko je do kraja? 9 dana, sad ću ja 9 dana nekome raditi. Prvenstveno sebi. Sebi da ja radim ovdje. Ja se... samo sekundu, saborski. Ili je izmišljena priča ili aludira na nju. Koji problem mi sam se jebao s djevojkom sad? Ja Milici radim problem, pa mi treba reći ko je, jel? Gledaj, ili nije jedna ili Milica, tako oni kažu. Samo da kažem jednu stvar, ljudi, nikad, evo, ja vam se kunem života. On će se isto zakljati, da kažem da, razumiješ? Ona je meni rekla, nego se sam svrlo rata bez Novog Sada. Da kažu onda je ona, da ona, da se to ispostavlja, ja nikad njoj ne bi to zamerio. Nikad, evo, u životu, to je bilo, znači, ali ja znam da ona nije, ona je meni rekla. Ako napolje ljudi koji su meni bliski znaju ko je. Provereno, da. Provereno, da znaju 100%, da je provereno, ne da kaže sad, dođe i Nataša, ja sam to čula od nekoga, ne od njega. E, neko, kad mi neko bude rekao da je to provereno, da lupam, da kaže da je to Milica, da se postavi, ja ću se na ljude ovdje smrtno naljutiti. A Milana, šta, svi pričaju, znaju, zna da je rekla, zna Jelena, da je Jelena rekla ime. Nego zna ova da je Jelena, kasne, Nenadova, evo, koja što je bila devojka, da li je Milica, znaju ljudi, da li bilo ko. Pa ja ne bih smio da sam Ziri bio da kažem Jelena. Čekajte, ljudi. Pa što je uopće potezala, to pa ne, to oni se radi, jer ti pričaš, opet šitiš nju. Dobar učer, stresno. Reka Novi Sad, tako je, nasmijala, ja a Jelan nije demantovala ta to. Ja mogu priznati. Ili bacam ljagobet na nju. Samo mene. Samo mene. A možda napolju to ljudi pričaju svi, razumeš? Rečenica Filipa Cara, nije to Milica. Zna se napolju s kim je car bio, nemoj. Nićo, još dve djevojke su optica, evo ja vam kažem. Još, Milijane, mogu da te pitam nešto? Mićo, molim te, sedi sekund samo pa nastaje. Evo, mogu da te pitam nešto, Milijane? Ovi svako je na svom pikniku ovdje. Milane, jel mogu ja da te pitam nešto? Ovako, da sam i ako da mi odgovoriš iskreno ko što ja znaju. Da li se napolju zna koja je ta devojka iz kuće? Pa još dve su optice. U optici. Znači, okej. Okay. Znači, ljudi napolju svi nagađaju. A mi ne možemo tebi da kažemo da li se to napolju zna, ne znam. Aha. Pa ono, znači kad su napolje, Jelena i ovi su rekli da se to napolju zna. Ali ja ne mogu da ti kažem, ja nisam Jelena. Okej, pa ništa, 10 dana izlazimo, saznaćemo. Meni, valjda će meni, evo, moji prijatelji, evo, ja kažem, koji znaju, koja god da je devojka u pitanju, čim izađemo ću prvo da mi to jave. Okay. Koja god da je. Eto, to je to. Ja mislim, pitanje za matoru sljedeće. I to je to, nema tu nikakvih problema.